Poštovani gledalci, dobar dan. Stižemo do kraja još jedne radne nedelje. Pratite peto ovo izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Pred nama je još jedan vikend, uzbudljiv, najavljena su brojna dešavanja. Tako će biti i večeras, s obzirom da večeras u Pirotu nastupa Riblja čorba. Mnogo smo pričali o tom koncertu. Koncert koji se realizuje u okviru Pirotskog kulturnog leta, organizator Dom kulture, Riblja čorba stigla u Pirot. Pripreme za koncert su u toku, naravno o tome ćemo pričati i našim narednim informativnim emisijama. Mnogo dešavanja i tokom dana koja nisu vezana za Pirotsko leto, između ostalog danas ćemo govoriti o investicionim ulaganjima javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, s obzirom da će do kraja godine biti realizovana druga faza projekta zamene vodovodne mreže koja se finansira u okviru programa KFV. I danas govorimo o AHA Muri 1. maj. Čućete mišljenje predstavnika Veća saveza samostalnih sindikata vezano da li ima radnika koji su prihvatili poziv drugih poslodavaca i šta ako odbiju poziv filijale za novo angažovanje. Juče smo boravili u selu Izvor gde je održan još jedan zbor radnika koji su nezadovoljni komasacijom. Jedan deo meštana Izvora je nezadovoljan komasacijom. Čućete detalje, naravno pričat ćemo o još nekim kulturnim dešavanjima poput izložbe koja će večeras biti otvorena svečano u galeriji Čedomir Krstić i mi smo se pre nekih 30 minuta vratili sa gradskog stadiona gde smo imali prilike da vidimo kompletan prvi tim fudbalskog kluba Radnički koji polako se, da kažemo, ulazi u samu završnicu, može se reći, priprema pred novu sezonu. Ona počinje u nedelju susretom na domaćem terenu. Naravno, mnogo zanimljivih i aktuelnih informacija na početku Vesti dana, a nakon toga opširnije. Uskoro počinje druga faza projekta zamene vodovodne mreže koji finansira KFV. Kako da radnici AHA Mure 1. maj ostvare pravo na novčanu naknadu posle uvođenja stečaja? Meštani Izvora nezadovoljni komasacijom. Ona meni stalno, Žiko, ti, tvoji prijatelji. A imam jednog prijatelja. Ne viđam ga često, ali uvek je tu kad zatreba. A zatreba? Kad je grad, kada su poplave, oluje, mrazevi, bole stoke. Ženo! Zovi prijatelja. Zaštitite svoja domaćinstva, polja i useve od svih nepredviđenih okolnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Do kraja godine javno preduzeće Vodovod i kanalizacija očekuje još jedan veliki posao. Biće nastavljen projekat zamene vodovodne mreže u gradu. Reč je o drugoj fazi projekta koji se između ostalog realizuje u okviru programa KFV. Do kraja godine nas čeka jedan veliki posao, to je druga faza zamena vodovodne mreže u gradu. Taj posao ide preko KFV-a, tender za materijal je završen, negde oko 260.000 evra je vrednost materijala koji će biti utrošen za ovu namenu, a planiramo još nekih 7-8 ulica da uradimo, znači počev od Cerske, Hadžinešine, Beogradska, Niška, Kragujevački oktobar, Stojana Miladinovića, Braće Leskalović, znači ima tu na tom spisku dosta ulica koje će se raditi. I ono što ćemo mi pokušati je da izvođač radova u ovom slučaju bude vodovod, a ne neko sa strane. Znači imali smo jako loše iskustvo sa vodoprivrednim preduzećem iz Ćuprije i bukvalno do juče smo otklanjali posledice njihovog rada u prvoj fazi ulica. Ja se nadam da ćemo mi uspeti u toj nameri i očekujemo tokom jeseni mnogo, mnogo posla. Znači ako to mi radimo, kad kažem mi, mislim na vodovod, očekuje nas mnogo posla i pokušat ćemo da to uradimo mnogo brže i kvalitetnije nego što su to izvođači koji dolaze van Pirota. U narednim minutima više o AHA Muri, tačnije posle uvođenja stečaja, bivši radnici AHA Mure su se prijavili filijali Nacionalne službe za zapošljavanje kako bi ostvarili pravo na novčanu naknadu. Predsednik Veća saveza samostalnih sindikata opštine Pirot, Rodoljub Ćirić, za našu televiziju kaže i objašnjava da li ima radnika koji su prihvatili poziv drugih poslodavaca i šta ako odbiju poziv filijale za novo angažovanje. Mi u sindikatu procenjujemo da
svi ti poslodavci sada koriste trenutnu situaciju s obzirom da ima viška radne snage iz oblasti tekstila na birou i zaključuju ugovore u visini minimalne zarade, ali zato malo podignu normu i radnici nisu u situaciji da ostvare ni pravo na minimalnu zaradu, što je za nas u sindikatu neprihvatljivo. I možda je prilika da Savez samostalnih sindikata Srbije pokrene inicijativu da u slučaju kad radnik ostvaruje pravo na novčanu naknadu, a bude od strane nacionalne službe upućen kod nekog poslodavca, da ne može da ostvaruje manju zaradu od novčane naknade, jer samo tako će radnik biti i, da kažem, stimulisan da radi kod drugog poslodavca. U protivnom, ako on prima 10.000, a preko nacionalne službe 15.000, sigurno nije motivisan da ode kod drugog poslodavca. Nema jedan ili dva poziva, znači kad ga pozove nacionalna služba za zapošljavanje i uputi ga kod poslodavca, radnik je u obavezi da se javi kod poslodavca. U protivnom, brisat će se sa evidencije i izgubit će pravo na novčanu naknadu. Deo meštana sela Izvor je nezadovoljan tokom komasacije u ovom selu, koja je sprovedena u ovom selu. Oni su juče u popodnevnim satima imali još jedan sastanak, sreli su se sa predstavnicima nemačkog GIZ-a koji je finansirao ovaj projekat, imali prilike da predstavnicima projekta kažu sve svoje zamerke, primedbe. Evo detalje. Opština Pirot učestvovala je u pilot projektu Efikasno upravljanje zemljištem, koju je finansirala nemačka nevladina organizacija GIZ. U okviru ovog projekta sprovedena je i komasacija u selu Izvor. Deo meštana, nezadovoljan procesom komasacije, organizovao je zbor na kome su se sastali sa predstavnicima GIZ-a. Oni traže da se komasacija poništi i da na snazi ostane pređašnje stanje. Ono čime smo mi nezadovoljni je u principu rekli su nam da nam neće ispoštovati sve želje, to je toliko jasno da ne mogu svima, ali su nam potpuno promenili oblik parcele, što nas potpuno ugrožava dalje. Mi više ne možemo da se bavimo proizvodnjom bilo čega, jer na novoj parceli nećemo imati vodu. A u ovoj ekonomskoj situaciji nismo ni u stanju da to sad naknadno obezbeđujemo, stavljamo nove pumpe, razvlačimo nove sisteme, tako da mi možemo potpuno da prestanemo da se bavimo poljoprivredom. A velika većina je, kažem, nezadovoljna upravo raspodelom, jer su neki ljudi izgubili dobru zemlju, dobili su kao naknadu nešto što, odnosno nadelu, nešto što im prosto ne omogućava da proizvode istu količinu onih proizvoda koji su do sad radili. Prvo 18 godina sam kupio njivu, platio sam je 3 marke kao sad 3 evra, a sad možeš da nađeš njivu za evro i ispod evro. Međutim, ja sam godišnje proizvodio 8 do 10 tone krompira, 4 do 5 tone luka, toliko i kupusa. Međutim, sad su mi dali treću klasu, šta da proizvedem, ja sam ne znam. Komasacija, daj Bože da uspe, ali ja ne verujem u Izvor da možda uspe, na ovaj način, jer je potpuno pogrešno se radi. Pokušali smo da ukažemo komisiji šta treba i kako treba se uraditi komasacija. Komisija je nas dividus ignorisala kao da mi ne postojimo. Oni se jednostavno osjećaju kao da nam oni dodeljuju njihovu zemlju, a ne da mi čuvamo zemlju naših predaka, da našu zemlju i sa njom raspolažemo. Tako da ne verujem da može komasacija da uspe u Izvor uopšte. Pomoćnik predsjednika opštine za poljoprivredu, Goran Popović, kaže za televiziju Pirot da je interes opštine da se proces komasacije završi i da je većina meštana zadovoljna. Znam ja za sve te prigovore, imam informacije od komisije. Juče su u Pirotu održane nekoliko sastanka, znači na zahtev GIZ-a. Oni su tražili sastanak sa predstavnicima lokalne samouprave odvojeno, pa onda sastanak sa komisijom odvojeno, pa onda sastanak sa učesnicima komasacije koji je juče bio u Izvoru i koji je nažalost prekinut. Moram da kažem da ja ću baratati činjenicama i podacima, neću tako paušalno govoriti o pojedinačnim problemima. Znači, ukupno je 974 poljoprivrednih gazdinstava obuhvaćeno komasacijom i oni su u vlasništvu imali 1300 parcela. Posle plana nadele koje je uradila ne komisija nego izvođač radova, geometar, bio je ukupno 145 prigovora, komisija je uspješno usvojila 56 prigovora, 65 je odbijeno,
i 21 prigovor je delimično odbijen. Ako pogledamo brojeve, vidimo da je skoro 90% ili nešto manje od 90% farmera iz izvora zadovoljno kako je uređena komasacija, a ja razumem da postoji nezadovoljstvo ljudi koji iz nekog razloga nisu zadovoljni. Popović podsjeća i na druge pozitivne strane komasacije. Prema njegovim rečima, Ministarstvo poljoprivrede prati dešavanja na područjima gde je komasacija završena i u njih dodatno ulaže, i to putem sređivanja kanala za navodnjavanje i izgradnjom ratarskih puteva. Popović još podsjeća da je u procesu komasacije u izvoru rešeno oko 500 slučajeva rešavanja imovinskih odnosa. Na taj način vlasnici zemljišta nisu morali da upisuju svoju imovinu kod notara i za tu namenu plate od 15 do 25 hiljada dinara po samo jednoj parceli. Sve to finansirao je GIZ iz ovog projekta. U narednim minutima opširnije o aktivnostima u Beloj Palanci. Opština Bela Palanka je u saradnji sa Fondacijom Solidarnost Srbije obezbedila sredstva za letovanje deci iz materijalno najugroženijih porodica sa teritorije ove opštine. Deca će biti smeštena u Dečijem domu Mladost u Bijeloj u Crnoj Gori, a na sedmodnevno letovanje ove godine otići će 10 mališana. Opština obezbeđuje prevoz i novac za džeparac, ali i dva pratioca, kako od svojih skromnih prihoda ne bi mogli deci da obezbede letovanje. Roditelji su na sastanku koji je održan sa predstavnicima opštine izrazili zadovoljstvo što se lokalna samouprava potrudila da njihovoj deci omogući besplatno letovanje. Ovo su zaista lepe vesti iz Bele Palanke, a kada govorimo o Beloj Palanci ne možemo da napomenemo da danas zvanično počinju 10. jubilarni dani Banice u ovoj opštini. Trajeće do 16. avgusta, nešto duže u odnosu na sve prethodne godine. Čuli ste više detalja u jučerašnjem izdanju Hronike, imajući u vidu da je gost bio direktor turističke organizacije Bele Palanke, jedan od organizatora ovog velikog skupa. Preko 200 takmičara ove godine. Centralni takmičarski deo programa počinje sutra od 15 časova postavljanjem štandova i prezentacijom banica svih učesnika manifestacije. Večeras na letnjoj pozornici Vrelo u Beloj Palanci nastupa grupa Legende. Sutra će u večernjem terminu posle 20 sati biti održan koncert Dejana Petrovića i Big Benda, dok je u nedelju zakazan koncert Vesne Zmijanac i Marinka Rokvića. Mnogo aktivnosti u okviru ovogodišnjih dana Banice, interesantne izložbe, interesantne prezentacije. Naravno, imat ćete prilike u ponedeljak u Hronici da vidite detalje, s obzirom da mi pomno pratimo sva dešavanja na ovoj zaista lepoj manifestaciji koja prezentuje ono što vredi u Beloj Palanci. U narednim minutima govorit ćemo o kulturi. Ovo je prilika da najavimo otvaranje izložbe koja je zakazana za večeras u galeriji Čedomir Krstić. Ovog jutra naša gošća bila je i Radmila Vlatković, direktorka galerije Čedomir Krstić. Ova izložba je izazvala veliku pažnju. Evo šta je ono što je ona danas rekla u jutarnjem programu. Evo nas ponovno u studiju televizije Pirot, a naša gošća, kao što sam malo čas rekao, direktorka Pirotske galerije Čedomir Krstić, Radmila Vlatković, kojoj ja želim dobro jutro. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za naše gledalce. Dakle, povod zaista lep, jedna interesantna izložba kakva se ne viđe baš često na čitavim ovim prostorima, ne samo u našem gradu. Zove se Balkanske impresije, autori su Kinezi. Da, retke su prilike za susrete ovakve vrste, s obzirom da je u pitanju 40 kineskih slikara, autora, dakle, koji su parcijalno dolazili par godina unazad, obilazili su ove naše krajeve i Balkan uopšte. Naravno, bili su gosti Temštana, tu su i spavali, imali su susrete različite vrste, ali eto i pravili umeđu vremenu zapise. To su različiti profili koji su dolazili godinama, dakle nisu samo u pitanju slikari i umetnici, nego su bili i intelektualci različitog profila. Međutim, mi smo prateći sve to, imali smo kontakt sa Joyin Fan, koja je u stvari pirotska snaja, da tako kažem. Ona je imala svoju samostalnu izložbu u Pirotu 87.
osme godine otprilike i imajući kontakte sa njom stalno, mi smo došli smo na ideju prošle godine, u galeriji smo razgovarale, ja sam mi dala ideju da eto prikupimo te radove i skice koje su oni pravili u ovom našem kraju i uopšte na Balkanu i da to izložimo. Onda je ona otišla u Kinu, u Hong Kong i tamo je razgovarala sa njima. Oni su naravno svi to prihvatili i otprilike je taj kontakt trajao godinu dana, razmena mailova, dogovori i pregovori i izložba je održana u ovakvom obimu u Hong Kongu 5. maja. Kaže da je to na otvaranju bilo zaista zanimljivo s obzirom da su pustali i našu muziku tamo daleko, im je bila na neki način himna večeri, imali su i svoj bogati program i repriza ove izložbe je naravno u Pirotu. Ona neće posle Pirota se vraća opet za Hong Kong, znači ovo je jedini termin, da tako kažem, gde ćemo moći da vidimo ono što su oni videli po Srbiji. U pitanju su razne tehnike? U pitanju su različite tehnike. Njihova tradicionalna tehnika je akvarel na pirinčanom papiru, međutim nije samo to u pitanju, tu su sada i tempere i kombinovani materijali, fotografije, neki performansi, nešto što dosta je slično onome što se kod nas radi, ali ipak ima specifičnosti koje su vezane za njihove prostore i za njihove akademije. Među njima ima i nekih amatera, ali ipak je u pitanju 40 autora, 40 likovnih poetika, različitih viđenja i ono što, to su manji formati upravo zbog transporta, ali svejedno odražava duh i misao jednog naroda. Pretpostavljam da su ipak radovi selektovani, da nisu svi uzimani koji su rađeni tokom ovog perioda. Svakako, oni su selekciju imali još u Hong Kongu i s obzirom da je to sve prikazano u ovom katalogu koji su oni oštampali koji je prilično interesantno. Da, kažem, i idejno rešenje i kako su oni sve to složili, nešto originalno i nesvakidašnje, što mi na našim prostorima ne radimo tako. I upravo je to dobro da se vidi kako se radi na drugim prostorima. A u pitanju su hiljade kilometara, oni su se tako organizovali da su nama stizala po 5 kataloga, zavisi koji kako avion je dolazio, isto tako i radovi. Evo, posljednji rad treba da nam ovog momenta stigne, da montiramo sve to i naravno otvaranje smo zakazali za večeras u 19.30. Većina njih je ovde, da kažem negde otprilike 30-ak, što je velika stvar. Mi na običnim otvaranjima, svakodnevnim, nekad jedva obezbedimo tog jednog autora da dođe na otvaranje, što je ipak to Srbija, manje relacije. Oni su hiljade kilometara prešli, njih 30 da ispoštuju Pirot, pirotsku opštinu i uopšte nas kao domaćine sa takvom jednom izložbom. To čini mi se dovoljno govori i o njihovoj kulturi. Upravo tako, zaista su vrlo organizovani, odmereni, precizni u dogovoru. Meni je bilo zadovoljstvo sarađivati sa njima, jer sam znala da jednostavno ono kako se dogovorimo, to će tako i biti. I sve je bilo isplanirano od početka do kraja i ja mislim da ćemo večeras imati pravo zadovoljstvo da sa njima otvorimo izložbu. Dobro, još za kraj samo da vas pitam, kako ste zadovoljni kako je funkcionisala galerija tokom ovog perioda, za razliku od nekih prethodnih godina, galerija sada tokom praktično čitavog leta radi? Ja jesam zadovoljna, nama je to zaista napor s obzirom da nas je samo troje u galeriji i da je teško obezbediti dežurstvo, ali smo se trudili, mi smo čak imali van programa dodatne u okviru pirotsko-kulturnog leta, nešto što je prošlo na konkursu, tako da smo pored redovnog programa imali i vanredne izložbe. Galerija je bukvalno radila od 7 izjutra do 10 naveče
i imali smo vrlo zanimljive izložbe. Nisu to bile nešto bombaste i zvučne, ali je nešto što je to ljudima bilo ovako prijemčivo. Poseta je bila zadovoljavajuća i sa ovom praktično izložbom kineskih umetnika mi završavamo to neko kulturno leto i nastavljamo svoj redovni program. Hvala vam i puno sreće i u daljem radu. Hvala. Stovarište Stojanović. Najveće i najbolje stovarište u gradu. Sav građevinski materijal. Sve što vam je potrebno za obnovu i izgradnju objekata. Cement, crep, drvena građa, gvožđe, pomeri. Materijali za zaštitu i dekoraciju zidova. Izolacioni materijali Austroterm. Prevoz robe sa istovarom. Stovarište Stojanović. Sigurno najjeftinije u gradu. Ukažite nam poverenje. Mi ćemo znati da ga poštujemo. Mi se nalazimo u Prisjanskom naselju preko puta Novog groblja. Stovarište Stojanović. Novo u Pirotu. Kompletna registracija vozila bez odlaska u banku i policiju. Tehnički pregled putnih i teretnih vozila, izdavanje registarskih nalepnica bez čekanja. Registracija vozila na rate čekovima građana. Servis za ugradnju i održavanje plinskih uređaja za motorna vozila. Autoperionica za putnička i teretna vozila. Prodaja i ugradnja guma za putnički i teretni program. I prvi i jedini tahograf servis u Pirotu. Zonex M. Izložbi koja će svečano biti otvorena večeras u 19.30, a ukoliko niste u mogućnosti, imat ćete prilike da dela 40 kineskih autora vidite u galeriji u narednih 15-ak dana. I još jedna informacija iz oblasti kulture koju mi uokvirujemo ovaj blok, a to je koncert Riblje čorbe. Riblje čorbe večeras nastupa u Pirotu, koncert počinje u 21 sat na Omladinskom stadionu. Biće tu i nekih predgrupa, interesantan program i znam da svi željni iščekujemo koncert legendarnog rock sastava koji svojim kvalitetom potvrđuje kako se traje. Svi vi koji niste uspeli karte da nabavite, imate mogućnosti to da uradite do početka koncerta, što na štandu ispred Doma kulture, što na bilatarnici Omladinskog stadiona. I u subotu i u nedelju očekuju nas vrlo zanimljiva sportska dešavanja. Počinjemo sa košarkom. Još jedan košarkaški teren koji je kompanija Mozart obnovila u okviru akcije 100 terena za jednu igru. Biće otvoren sutra u Pirotu od 17.30. Novi teren poneće ime našog proslavljenog košarkaškog trenera Svetislava Pešića. Otvaranju će prisustvovati i gospodin Pešić, koji ovom prilikom poziva sve Piroćance da dođu, prisustvuju ovom događaju. Inače, ovo je, da kažemo, samo jedan od terena koji je u okviru ove akcije otvoren u našoj zemlji. A u večernjem terminu očekuje vas još jedno lepo dešavanje. Naime, Košarkaški klub Pirot u velikoj sali Doma kulture 19.00 organizuje promociju filma Svetislav Pešić, više od trenera. Na inicijativu samog Pešića cena karte košta 100 dinara, a sva sredstva koja budu prikupljena te večeri bit će usmerena u rad omladinskog pogona Košarkaškog kluba Pirot. I pred radničkim je mnogo obaveza u narednom periodu, s obzirom da ovog vikenda i počinje prvenstvo. Naši igraju na domaćem terenu, što je na neki način možda i olakšavajuća, ali i otežavajuća okolnost. U goste nam dolazi ekipa Trstenik PPT. Meč se igra od 17.00. Mi smo u popodnevnim satima boravili na gradskom stadionu, gde je ekipa još jednom, može se reći, zvanično predstavljena javnosti.
Fudbalski klub Radnički je samo na korak do nove sezone. Prvi susret Beli biće pred domaćom publikom. Uprava kluba i igrački kadar pred početak prvenstva imali su još jedno javno predstavljanje. Prvi tim Radničko, kaže trener, pred publiku izlazi spremana. Uprava kluba pobrinula se za sve ostale logističke detalje. Trener Belih Marijan Živković za televiziju Pirot kaže da prvi izazov pred ekipom je već u nedelju. Pokušali smo da nađemo špic igrača, do sada, do ovog trenutka nismo našli. Ako se ukaže neki dobar igrač, pravi, provereni, dovešćemo ga. Ne po svaku cenu, treba nam samo kvalitet. Što tiče igračkog kadra, to je to što ste vidjeli, što ste slikali sad upravo. Ovo je neki vid promocije ekipe za novu sezonu. Nova sezona kreće nedelja, 17 časova, poziv svim ljubiteljima fudbala da dođu na stadion. I ako se po jutru dan pozne, to jest po generalnoj probi, mislim da će sezona biti uspešna. Pripremni period pokazao je zavidnu fizičku spremnost ekipe koja će se dodatno nadograđivati tokom sezone. Ja mislim da je ekipa spremna ulazi u prvenstvo. Ekipa Trstenika nije za podcenjivanje ni u kom slučaju i Radnički sa njima izlazi na kraj, ali uz dosta poteškoća. Mislim da ovog puta isto dolaze u nepromenjenom sastavu, to im je onako dugi 4-5 godina po mojim saznanjima imaju stabilnu ekipu, nepromenjenu, samim tim su i uigrani i znaju da prave problem svim ekipama u ligi, vjerovatno nama, a sad ne vjerovatno, nego nadam se da nama neće praviti problem i da ćemo onako izaći na kraj kako treba. Kapitan ekipe Marko Mančić pohvalio je svoje saigrače istakavši da je pripremni period pokazao i da su se novi igrači lepo uigrali. Naša ekipa je u potpunosti spremna za start sezone. Što se tiče protivnika, znamo da je to neugodan protivnik za nas. Unazad tri sezone, koliko sam ja dugo u Pirotu, uvijek su utakmice bile interesantne i uvijek su bile kvalitetne. Takvu partiju očekujem u nedelju, s tim što ovog puta voleo bi da mi dobijemo utakmicu, da ne bude kao prošle sezone i nadam se da ćemo uspješno otvoriti sezonu, jer su nam tri boda jako bitna, nov je tim. Izmenjeno ima dosta novih igrača, ali uklopili su se, momci su dobri, svi smo spremni i jedva čekamo da počne prvenstvo. Prvi tim Belih novu sezonu zaigraće u novim dresovima koje je obezbedila uprava kluba. A predstojećeg vikenda počinje i prvenstvo fudbalske zone Jug. Fudbalski klub Jedinstvo igra svoj meč u nedelju sa početkom u 11 časova na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Susret počinje u 11 sati, a protivnik Jedinstvu je ekipa Vranjske Banje. I još jedan lep događaj zakazan je za sutra od 12 sati. Sportski centar organizuje tradicionalni rafting na Nišavi. Zbog radova na Novom mostu ove godine manifestacija će biti nešto drugačije organizovana kao rekreativni spust gumama od 7. brzaka. Okupljanje je kod 5. brzaka od 12 časova. Za sve učesnike i posetioce obezbeđena je riblja čorba. Ovo je bila posljednja informacija o današnjem izdanju Hronike. Zaista smo se i ovoga puta potrudili da vas na pravi i dobar način informišemo o svim aktuelnostima kako biste mogli i bolje da planirate svoje vreme s obzirom da ima mnogo dešavanja u okviru pirotskog leta. Nekad može i da nam promakne neka informacija, mada se mi zaista trudimo da pratimo pomno sve ono što se dešava kako biste vi bili dobro informisani. Hvala na pažnji, uživajte u vikendu i naravno uživajte večeras na koncertu Riblje čorbe. Hvala na pažnji.